Stigli smo ovamo. Evo tu je coa, brate. Tu su neki ljudi, nemam pojma. Tamo je autobuska, vidite, autobus već. Sve se vidi, brate, to. Evo, pogledajte vamo šta ima. Jer vidite, tu su odvojice, tako da Aca odmah hoće da jede nešto. Evo nas. Mi ovdje jedemo nešto. Sve je ovdje dobro. Mi se javimo ovamo kad završimo sve. Viduj. Dobrodošli, Arst. Ja moram da vodim vodu. Ajde. Nisi ti vodu vodu. Evo nas. Tu smo ovamo u centru, znači vidite ovamo možete, ovamo će biti skup jednom. Ovdje negdje bi trebao biti skup. Šta je bilo? Htjeli piti. Tako da. Evo sam ponovo Mek, što vidite. Uživam ga. Uzeli smo cheeseburgere. Džakić je bogataš, tako da, ono, samo hustle. Ne zaboravite na naš meeting 15:05. Čini sad, Novi Sad, dobro je. Imamo McDonald's, napokon možemo jemo. Po nas je zatvoreno, samo da znate, tako, ako niste znali. Tako da ljudi, javimo se i posle. Ne zaboravite na naš meeting 15:05. To je to, Bam. Ne možeš da snimiš i da hoćeš, Stavite ruku, sis. Koju ruku? Dobro, neš zabiti. Vidi se, da. Vidiš? Ja. Ha, može. Kako je ispalo? Gdje će on? Gdje će on? Dobrodošli ljudi. Jej. Uzmijam novu tastaturu, a ovaj ovdje Šaban mora naći neki novi miš. Opa, kao mi. Sine. Ja vidite onu tamo. Čekaj. Ono vam je... Jure, vamo. Da. Gdje idemo? Znači vidite trenutno gdje smo. Evo ga, Džaki se tu vidi. Jel uživaš? Šta imaš da kažeš za ovu masažu? Ja na ovu Malo se zezam.
Mi ćemo isto tu sa Acom, tako da mi nećemo da dajemo puno para na ovo. Mi štedimo ono, tako da ništa, vidimo se kasnije. Spreman? Možete ljudi. Ćeš levom da smo bili? Možeš, razvekni ga ono baš. Koliko ima? 76. Aha, nije loše. To sine! Umro je bukvalno. 81. Neće. Alo. 10. Ovo liko što iza te gledala, sve vreme. Gdje je on sad? Evo ga još treći. Hvala se gledali ovaj današnji vlog. Hvala mnogo što ste pomoli svoje vreme. Mali kako tega u Novom Sadu. Bilo je ekstra. Meni malo. Što nisu pravili bili vlog, smo bili prvi put. Inače, Mari i ja su bili prošli put sami. Evo drugi put smo bili sami danas na Acketom. Ekstra dan. I to ljudi, ljudi. Pozdrav ljudi. Da. Lajkujte, širite, subscribe-te. Tako da ništa, samo hustle ljudi, brate. To je to, tako. Vidimo se.